Psi se za razliku od nas ne znoje. To znači da se termoregulacija njihovog tijela mora uspostaviti na drugačiji način. Kako da pomognemo svom ljubimcu, ali i bilo kojem psu na ovim visokim temperaturama da se rashladi, pitamo veterinara Milana Mitića. Milane, dobar dan. E, koji su to prvi pokazatelji da je psu vruće? E, dobar dan. Prvo, hvala vam na ovoj divnoj posjeti, na ovoj temi, jer pričamo o pravoj stvari koja je vrlo aktuelna ovaj, u ovom periodu lepo ste rekli da su mehanizmi za raslađivanje psa jako oskudni za razliku od naših. Jedini način na koji oni odaju višak toplote, odnosno oslobađaju se od pregrijavanja tako što dahću. Znači, nema iznojne žlezde, ne evaporiše, nego isključivo preko izdahnutog vazduha oslobađaju višak temperature. I kada su ovako jake vrućine, taj mehanizam vrlo često nije dovoljan da se pas oslobodi viška temperature. I logično je da mi moramo da uradimo sve ono da ga poštedimo, odnosno da ne dozvolimo da ne dođe do tog pregrejavanja. A šta su ti, ajmo reći, koraci koje bi trebalo da pratimo i kako da osluškujemo u stvari dalje potrebe ljubimca? Pa ono što ćete primetiti da je vašem psu recimo nelagodno ili da mu je toplo jeste što će prvo biti potišten. Prvo da kažemo čisto za mnoge vlasnike pošto imaju dilemu i dolaze kod nas u ambulantu po pomoć smatrujući da im je pas bolestan, a to je ono što se pojavi neko neraspoloženje i apatija kod vaše psa. Znači, pas se ponaša letargično, pospano, neaktivno, ne pokazuje volju i želju za igranjem, za bilo kojim drugim nekim interesovanjem i čak vrlo često se dešava da apetit potpuno prestane, odnosno vaš pas neće da jede. Naravno, vlasnik se uplaši da je pas bolestan, dođe ovde na pregled, mi ustanovimo da ne postoji neki patološki konkretan e, slučaj, nego da je jednostavno su opalo raspoloženje, da tako kažemo, jer mu je toplo, razumete, neugodno se osjeća i to je ono što ćete primetiti da je recimo eto, pas malo apatičan, neraspoložen, pospan i naravno ubrzano diše. To su neki glavni i predsimptomi dok se ne desi ovaj, da kažemo, glavni problem, a to je toplotni udar. A kako mi možemo pomoći? Predpostavljam prvo i osnovno vodom. Naravno, znači prvo i osnovno vaš pas mora imati svežu pitku vodu na raspolaganju 24 sata. Drugo, izbjegavate da izvodite vašeg ljubimca u periodu kada su visoke temperature, znači šetnje i te neke aktivnosti ćete obavljati u ranim jutarnjim ili kasnim popodnevnim satima. Uh, ukoliko morate da izvedete psa, recimo u toku dana, zbog njegovih navika, kao što mnogi vlasnici ono izvode psa 3 do 4 puta, izvođenje po, recimo, evo u ovom periodu, 11 sati, recimo, uh, će biti kratko, znači nekih 5-10 minuta, da obavite neke osnovne fiziološke potrebe, nećete ga istračavati, nećete ga šetati i vratićete ga uh, u stan. Ukoliko u tom periodu primetite da, recimo, jako brdano diše, slonite ga u hladovinu, date mu dosta vode i to je to. Šta se dešava sa šapama pasa? Ako uzmemo u obzir vreli asfalt u gradu, vreli pisak ili kamen, ukoliko psa vodimo na plažu? A, ukoliko ga vodite na plažu, ukoliko je, kako ste lepo rekli, da je, da, je, da, je, da je vreo pesak, recimo kamen ili asfalt, ono što se često dešava, to su neke pekotine prvog stepena, odnosno iritacija, crvenilo na šapama. To ćete primetiti tako što će se pas, vaš pas će se nerado kretati. Znači, uglavnom će ležati, izbjegavaće da, da se kreće, a kada se kreće, biće će izražena hromos odnosno narodno rečeno kriviće, ono, hramlje prosto na sva četiri ekstremiteta i bit će jako osetljiv na dodijel. Znači, kada uradite ovo, pokušavate da pipnete, da vidite šta se dešava. Evo, ove ovaj pas ima, recimo, zdrave jastučiće, pa ne reaguje, ali ćete primetiti reakciju tako što će naglo da trgne šapu iz vaše ruke i čak će se možda i oglasiti volno. Vrlo često se postavlja pitanje mogu li psi da izgore na suncu kao što to može čovjek, odnosno koliko njih dlaka štiti, koliko je realno da pse sa dugom dlakom malo duže možda izlažemo suncu, a to ne bi trebalo da se radi. Je li potrebno šišati ih konstantno togom ljeta? Ne. Velika je greška što vlasnici šišaju svoje pse mislići da će mu tako olakšati. Ne, zato što je dlaka izolator od ovih visokih temperatura, kao što ga u zimskom periodu greje, tako ga ovaj, u letnjem štiti od, od visoke temperaturi i naravno štiti kožu od tih opekotina koje ste malo prepomenuli. Uh, ono što, ukoliko se pas suviše uh, kratko ošiša, ili ukoliko mu se potpuno uklone dlaka, naravno da će izgoreti. Ali ova dlaka ga štiti od ultravioletnog zračenja i takođe na neki način ga štiti od tog pregrejavanja. Razumete, jer koža dosta manje apsorbuje toplotu kada ima dlaku. Mnogo više apsorbuje toplotu kada je nema. Međutim, ono što se dešava u letnjem periodu, kao i kod nas, to je pigmentacija. Evo, ja ću probati da nađem neko mesto, evo recimo ovde na ušnoj školjici, vidite, ove tamne tačkice, jer vlasnici vrlo često dolaze u ambulanti misleći a, da se radi o, o nekom patološkom problemu. Nije, jednostavno psi imaju melanin kao i mi i kada je jača ultravioletna stimulacija dolazi do te fiziološke pigmentacije. Pa su to obično onako malo tamnija polja na vidljivim mestima, oko njuškice, po stomačiću dole, na ušnim školjkama i tako dalje. Znači to nije bolest, to je jednostavno fiziološko dešavanje zbog sunca. Mnogi vlasnici pasa komentarišu za svog ljubimca da je izjelica, da voli da jede i psi generalno uvijek gledaju u tanjir vlasnika. Uh, one namirnice koje prosto ne možemo da ne konzumiramo svakodnevno lubenica, dinja pa i sladoled. Nešto su što pse privlači i što vole. Da li je dozvoljeno i da li im na taj način možemo pomoći da se rasklade ili pak utičemo na zdravlje i šećer? Nikako, nikako. Znači nemojte davati lubenice i, i sladoled, sladoled naročito zbog šećera i sami znate koliko je šećer opasan za psa. Uh, Ono što želim da napomenem je da kažem eto da malo edukujemo vaše gledalce a to je da grožđe ume da bude toksično za psa. Nećemo da ulazimo u priču kako i na koji mehanizam, ali je toksično ukoliko ga pojede u većoj količini. Psi generalno slabo i loše fermentišu hidrate koji se nalaze u voću i koji se nalaze u sladoledu, tako da mu možemo napraviti neke malo zbiljnije probleme. Verovatno će me neki vaši gledalci demantovati i reći pa ja mom su dajem svaki dan parče dinje, parče lubenice, parče banane i on to obožava, jer ja to slušam kroz rad svaki dan, ok, neće mu se desiti ništa loše, ali recimo za neke duže staze nije baš ok uh, da se to radi. Opet kažem, on to halapljivo i fino pojede i ukusno mu je, ali metabolički mu to nije kompatibilno i nije ok za ovu vrstu životinje, hraniti ga šećerima. Postoje li neka namirnica koja prija psu, naročito zbog vrućina, koja ga može rashladiti ili isključivo da se držimo te pseće hrane? Držite se pseće hrane, ali ako baš želite da ga putem hrane ohladite, eto, ohladite mu u frižideru neki lep sosić za pse. Sjajna ideja. I evo da iskoristimo priliku da, da pomenemo i pse lutalice. Nemaju svi privilegiju tako, da, da Naravno. budu psi koji žive u porodičnom okruženju, u domu. E, I ova, ova ženkica, jel da, i ona je udomljena u stvari. Koji bi bio vaš savjet građanima koji, eto, poštuju i vole životinje, kako da im pomognu po ovim vrćinama? Pa upravo da, da im ostave, da kažemo, tu neku pitku vodu na raspolaganju. Znači mogu ispred u svojoj ulici na nekom mestu u hladu ili ne znam, oko zgrade na nekom mestu u hladu da im ostave vodu. Bilo bi lepo kada bi recimo se, ne znam, stanari neke zgrade udružili pa napravili neke kućice, objekte. Nažalost, mislim da se to ovde nešto ne praktikuje, ali eto, potrebno je samo da im se ostavi voda. Inače, psi koji su na ulici znaju da pronađu sebi mesto kako bi se zaštitili od ove vrućine, ali nažalost ne mogu baš uvek da dođu do vode, tako da im je neophodno da i mi tu vodu napunimo i ostavimo. A što se tiče objekta za sklanjanje i nekog prostora, tu oni mogu samostalno da, da to obave, ali nažalost ne mogu sami sebi da napune neku zdelicu vode, to moramo mi. Je li preporučljivo češće kupati ljubimca tokom ljeta ili makar kvasiti ne. ili makar dozvoliti da on sam šapicama može da rashladi naravno, organizam? Naravno. Što se mene tiče, ja sam za. Znači, kupanje, kvašenje mi je potpuno ok. A, plivanje takođe. I uvek savjetujem i uvek sam ono, pustite psa na reku, na jezero i tako dalje. Ali kad pričamo o kupanju, ne kupanje klasično, ono, sa preparatima. Nanošenje šampona, ne znam, pakovanja, raznorazne kozmetike i tako dalje isključivo čista, obična voda, pustite psa onoliko koliko mu je potrebno, onoliko koliko on želi i to je to. Ali apsolutno da, sve ono što prija nama treba da, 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 da dopustimo je da i njima prija. Tako Hvala da, vam ubereda. puno na svim savjetima. Hvala i vama na poseti.